Halvu mnogi pamte kao omiljenu, možda čak i jedinu poslasticu iz djetinjstva. S njom su se obilježavale i radost i žalost, a tradicija pripremanja halve održala se i danas. Adeti je kažu da kuća zamiriše halvom, posebno u oči Ramazana i Bajrama. Neki tvrde da je ova starinska poslastica porijeklom sa Bliskog istoka, ali halva kakvu je mi u Bosni pravimo, ipak je naša verzija ovoga jela. Iako izgleda jednostavno, napraviti halvu je pravi majstorluk. Prava halva treba da se odvaja od kašike, da ne bude previše brašna, da ne davi i da se može jesti rukom, ali i viljuškom. Upoznavanje određene regije ide i kroz hranu, ali i način na koji se ona priprema. Zato je bitno da sačuvamo od zaborava recepte i načine pripreme tradicionalnih jela i da ih prenosimo sa koljena na koljeno. To je ono što čine i u Kudu Puračić, pa smo ovoga puta svjedočili upravo prenošenju znanja i umijeća pripreme naših tradicionalnih specijaliteta sa starijih na mlađe. U Sehari su se oduvijek čuvale vrijedne stvari, a u ovoj Sehari, otkako mi znamo za ovu Seharu, se oduvijek dobro jelo i još bolje kuhalo. A evo danas ćemo na jedan malo drugačiji način. Danas će nam kuhati, pa ja mislim, najmlađa članica Kuda Puračić koja je do sad stala pred naše kamere, što ne znači da ih neće biti još mlađih. Šejla, je li tako? Ne. Šejla, koliko bješe ono godina? 12. 12 godina. I ti si članica Kuda Puračić koliko već? 3 godine, jel? 5. 5 godina. Pa super, odlično. Reci mi, danas ćeš nam praviti halvu. Da. Halva je, to je za neke malo starije generacije, jedan od glavnih slatkiša nekad bilo, jel tako, Emka? Jest, jest. Halva je se pravila u prije, jer baklava se nije pravila za bajrame, za Ramazan ovako, a za bajrame posebno, mirisala je baš čaršija halvu. Mm-hmm. Jer baklava je bila skupa tada napraviti. Mm-hmm. I onda se pravila halva i većinom prije nekad je pravili muškarci su halvu. Mm-hmm. Međutim, sad pravi žene. Evo ono, tradicionalno, pred Ramazan kažu da kuća zamiriše, pred Bajram pa za 27. noć. Pa kod nas je običaj kad neko preseli da se napravi halva. A jest, pravimo se halva velikim količinama i onda se dijeli. Međutim, i to je se sad odustalo, kod nas više se to ne radi. Tako je, a halva je nekad znači bila glavna poslastica upravo iz razloga što nam ne treba puno sastojaka. E, sad kad smo već kod sastojaka, Šejla, ti ćeš nam reći šta nam sve treba za halvu, pošto ćeš ti danas i da je praviš. Za halvu nam treba ulje, voda, brašno i šećer. I šećer, upravo tako. I malo oraha da pospijemo na poslije. Kraj. Jeste. Jesi pravila halvu do sada? Jesam. I? A dobro je. Dobro je. Dobro, bit će i bolje. Praviš s Nenom, jel tako? Da. I šta kaže Nena? Pa valjda je zadovoljna. Valjda je zadovoljna. Dobro, malo je, čini mi se, stroga. A jeste. Jeste, neka. Kako u školi pamtimo, kad završimo školu, pamtimo uglavnom one stroge profesore, od kojih uglavnom nešto i naučimo. Oni popustljivi, hajde od njih slabo šta i naučimo. Dobro, evo, otprilike smo ovdje pripremili sve one sastojke, sve što nam je potrebno za halvu. A ti nama sad reci, evo, pošto si već to radila sa Nenom, kako te Nena to naučila, kako ide postupak pravljenja halve? Kada se zagrije ulje, onda postepeno stavljamo brašno dok ne dobije bolju. I onda pripremimo zaljev u koji ide šećer i voda i to stavljamo u brašno i miješamo sve dok se ne odvaja od posude. Mm-hmm. Kad počne ta smjesa da se odvaja od posude, to znači da je halva gotova. Da. Ja vjerujem da ćeš ti to nama mnogo bolje u praksi pokazati i dočarati, obzirom da pred kamerama to ima malo i treme. Jel da je drugačije kad se sa Nenom priprema nego ovako? Pa znam, pretpostavljam. Zato ja sad predlažem da mi ove sastojke prenesemo u kuhinju i da ti nama pokažeš kako ti to praviš halvu, a Emka je tu ukoliko negdje zapne da malo pripomogne. Evo, ja se nadam da neće biti problem kod onog vreloga ulja. Toga je mene uvijek strah. Da ne bude
Šejla je pažljiva, ne skiram se o zanju. E, idemo onda, Šejla, da ti nama pokažeš, jer ovo je jedna, pa hajmo reći onako, edukativna emisija da pokaže nam Šejla šta je to naučila i da naravno sa starijih generacija na mlađe prenesemo sve ove tradicionalne vrijednosti i ove naše recepte, da to ostane zabilježeno i da se ne zaboravi. Evo, sad smo tu u kuhinji. Šejla, rekla sam da će to u praksi mnogo bolje da bude, pa evo, šta sad radimo? Sad ćemo da istesimo ulje i sačekat ćemo da se zagrije. I onda, kako si nam tamo i objasnila, uvrelo ulje? Stavljamo brašno. Evo, ulje nam se zagrijalo, sad ide postepeno dodavanje brašna uz konstantno miješanje, malo onako brže. Evo kako reče Emka, nekad je čaršija mirisala halvom, a danas nam se hara miriše. Mislim i pola puračića miriše na halvu. Šejla, haman da si uspjela? Pa jesam. Šta bi ti rekla na ovoj? Uspjela si ili? Uspjela. Svaka čast. Šta kaže mentorica, jel uspjela? Pa naravno. Evo, još malo, još 2-3 puta da napraviš halvu i bit će to to. Znaš šta, moram da ti priznam. Bolja ti je halva ispala nego moja. Ja sam do sad napravila jednu 4-5 puta halvu, ono pred Ramazan da zamiriše, pred Bajram i tako to, ali nije mi bila ovako, kako se ovo kaže, rastresita ili kako? Pa rastresita, lijepa, mekana. Kod mene nešto bude malo ko slijepljena. Do čega je to? Nisam dovoljno strpljiva. Najvjerovatnije previše je brašna stavila. Previše je brašna. Previše je brašna stavila. A možda nisam dovoljno upržila. I može li i do toga biti? Previše je brašna. Previše je brašna. Previše je brašna i onda ti je bila ljepljiva. Mora se znati. Ona mora biti masna. Mora se znati mjera, odokativno. E, pa zato ti je onda odokativno slijepljena. Dobro, evo i da i ja nešto naučim danas od Šejle, pa moja sljedeća halva će biti po malo bolja. Receptu. Po Šejlinom receptu. Je li 10 dobila Šejla? Super je Šejla. Odlično, Šejla svaka čast. Ima još jedan završni korak, a to je da halvu serviramo, jel tako? Kako ti to radiš, kako te Nena naučila kašikom, jel da? Da. Evo, svaka čast. Kako to Šejla stručno radi? Kao da si već pravila halvu sa Nanom, jel da? Je može to kolega da vidi dobro ili da malo ovako pomjerimo? Ja ću ne da ti pomognem, nego ovako. Jel treba sačekat da se halva ohladi ili se može probat? Pa nije problem, samo ti jedi koliko možeš, a imaj sudeni karbonik. Ne stidi se, jel nisi kod kuće da se stidiš. Nemoj se stiditi. Moram ti priznati da je ukusnija od moje. Šejla, pobjedila si me. Da smo se takmičile u pravljenju halve, ja bi se osramotila, iskreno. Najiskrenije, teška srca priznajem.
E, odlično. Eto. Odlično, to izgleda. Kolega, šta kažeš? Fantastično. Ako hoćeš i za tebe da probam. Ja, dragi naši gledaoci, vam moram reći da je Sheila napravila odličnu halvu. Podsjetila me na moju rahmetli nanu. Ukus mi ovaj. Nije uopšte kao halva koju ja pravim, malo je. Bolja je ispala. Hvala. Hvala i tebi, Sheila, što si nam danas pripremila ovu halvu i naravno rado ćemo doći ponovo u Seharu da se družimo i da vidimo šta ćeš još naučiti od ovih članica Kuda Puračić koji nastoje sve ove vrijednosti tradicionalne da prenesu na vas mlađe. Ukoliko vam se svidjela ova priča, pretplatite se na naš YouTube kanal kako ne biste propustili ni ostale zanimljive životne priče drugačije ispričane. Ako želite da zavirite iza scene, postanite naš bronzani ili zlatni član i uživajte u zgodama i nezgodama naših kolega kao i u ostalom sadržaju samo za članove. Vaš Tata Brada Team.